Teče vreme, sad će počne. Dobro, ne žurimo se. Ne gledi ti. Ne naočare, neću staviti naočare. Znojiš se, ono. Pa znojim se. Aj, sporo se ide. A? Jel teče vreme? Kako? Teče vreme. Na displej. Teče. 16, 17, to je to? To je to. Ja sam stavio naočare, ne mogu ih staviti na vrat, nerviraju me. Pa i meni smetaju malo. To treba u ranac se stavivati. A ja ne mogu zbog ovobe. Kameru, da ću stavim ja u ranac. Daj ti stavim u ranac da siš. Stavim gore, mi ne treba. Gornju pa. Da, onu najveću. Gledam vas ja.
де да идемо, бе? А? А на овамо, а? Нема ништо от тога, гале, много се клиза. А? Па ајде! А? Не може. Клиза се много, није земља. Клиза се трава.